Dobro večer. Samo napred. Dobro večer, ovdje Milutin iz Novog Sada, inače veliki poštovalac vašeg grada. Hvala ti, Milutine, na tome, ako je iskreno, od srca. Stvarno, iz nedelje u... Živeo ti meni, kaži, slušamo te. Utorek pratim vašu emisiju i moram odmah na početku kažem da se ne slažem uopšte sa prethodnim gledalcima koji su zvali... Što da bude težak život? Pa tako je. Kad je život samo jedan, neka bude lep. Jeste, podržavam, dakle, što ste pozvali gospođicu u večerašnju emisiju, pokazala je da poznaje fudbal, da poznaje fudbalere, naročito hrvatske. Slušaj, bar da uživamo, ne samo da gledate svakog utorka nas, bradate i matore, nego da vidite nešto lepo, razumeš? Jeste, jeste. I očekujem nakon emisije da vi to lepo isprangijate i Bog da vas vidi. I nemojte, molim vas, da osramotite Srbiju. Ja sam mislio da si odmah... Kukavički. A kaži, ava...